Hvala vam što ste došli danas da čujete jedno predavanje, odnosno bit će čitav ciklus predavanja koji će držati naš uvaženi profesor Ljubomir Grujić na temu vreme, na temu teorije relativnosti. Svi ste pročitali u oglasu. Ja ispred škole želim da vas pozdravim, inače znači ovo organizuje Katedra za automatsko upravljanje kao inicijator, a fakultet kao glavni organizator. O profesoru Ljubomiru Grujiću ja verujem da većina vas zna dosta i da neko posebno predstavljanje ne bi bilo potrebno, osim da kažemo da je profesor Grujić sa aspekta sistema upravljanja prišao istraživanju fenomena vremena, a onda naišao i na teoriju relativnosti. I Einsteinovu posebno, pošto je on rodonačelnik te teorije. I u to vreme, kad je Einstein to radio, digla se velika bura oko njegove teorije. Bilo je organizovano, što bi rekli, negde oko 100 naučnika u ono vreme koji su potpisali peticiju o tome o valjanosti Einsteinove teorije, odnosno da nije valjana. Einstein je tada izjavio, kaže, pa šta će vam 100 naučnika, dovoljan je jedan ako ste u pravu. I evo, prošlo je, ajde da kažemo, 100 godina, evo da vidimo da li se našao jedan naučnik koji može to da pokaže. Izvolite, profesor. Poštovani gospodine predsedavajući, profesore Koruga, poštovane dame i gospodo, dragi koleginice i kolege, veliko mi je zadovoljstvo i radost što čežnja iseljenička duga 16,5 godina da ponovo držim predavanja ovde se sada ostvaruje. I kada spomenuh iseljeničku čežnju, ja uzimam slobodu da zamolim Katedru za mehaniku fluide i rukovodstvo fakulteta i upućuju im predlog da pozovu da ovde održi predavanja čovek koji se svim svojim bićem bio posvetio dobrom napretku ovog fakulteta, koga su studenti ocenjivali kao jednog od najboljeg predavača, koji je bio dekan fakulteta od 1982. do 1984. profesoru doktoru Radomiru Aškoviću. Ja vas molim da to prenesete i Katedri za mehaniku fluida i rukovodstvu fakulteta. Evo, ja upućujem ovu molbu javno. Moje zadovoljstvo i moja radost su toliko veća što je poziv došao od strane šefa Katedre za automatsko upravljanje, moje matične katedre, koje ja smatram u ime svih članova katedre i što je rukovodstvo fakulteta prihvatilo da se ovde održavaju ova predavanja sa rezultatima koji su vrlo delikatni s obzirom na ugled i neprikosnovenost postojeće teorije relativiteta i shvatanja o vremenu. Zato ja se zahvaljujem profesoru doktoru Đuri Korugi, šefu Katedre za automatsko upravljanje, na pozivu i organizovanju ovog ciklusa predavanja. Isto tako se zahvaljujem mladim kolegama Ljubiši Petrovu i Dušanu Kojiću na pomoći oko pripreme ove prezentacije. Tema predavanja, osnovna tema celog ciklusa predavanja je vreme. I ako svima u vidu da, evo i sada dok se ovo predavanje održava i dok ga vi pratite,
i dok se vrata otvaraju i zatvaraju i ulazi poneko, nadam se niko neće da izlazi do kraja. Ako se ima u vidu da su sva kretanja dinamičkih sistema, svi procesi, od procesa u tehničkim sistemima do procesa u ekonomskim, finansijskim, društvenim i državnim sistemima, u biološkim sistemima, u čoveku, u toku vremena, onda, imajući to u vidu da to važi za procese u sistemu upravljanja, možete da razumete zašto je bilo prirodno da kao profesor za dinamičke sisteme i sisteme upravljanja se zainteresuje malo dublje za vreme, njegovu prirodu, njegove osobine karakteristike, a onda, proučavajući to, neminovno se suočava čovjek sa pojmom relativnosti vremena i vladajućom teorijom o tom fenomenu koji se naziva relativnost vremena. Moj motiv nije bio da proučavam relativnost vremena, mislim teoriju relativnosti, Einsteinovu teoriju. Moj motiv je bio da sebi razjasnim taj fenomen vremena i zbog toga što je on prva veličina, osnovna veličina koja se koristi praktično u svim oblastima nauke i možda uopšte društvene delatnosti i ljudske delatnosti. Zbog toga ću da posebno govorim o osobinama vremena koje su vrlo značajne i dovode nas do novih načela, fizičkih načela, važnih za modelovanje i upravljanje sistema upravljanja. A isto tako su osnova za teoriju relativiteta i proučavanje tih osobina vremena dovodi, omogućava da se stvore osnove nove teorije relativiteta, što je jedan od ciljeva ovih predavanja. Kompozicija celog ciklusa predavanja je ovakva. Prvo se izlaže fizička osnova ove problematike i danas neće biti matematike u izlaganju. Biće izlagana samo fizička strana problematike i ona je osnova. Matematika će postepeno da se uvlači u četvrtom predavanju, će biti otprilike podjednako zastupljena i fizika i matematika, a u petom, šestom, sedmom i prvoj polovini osmog predavanja, izvolite, bit će praktično izlaganje matematičkog karaktera s tim što svi matematički rezultati imaju fizički smisao i fizički značaj. Tema današnjih predavanja je o osobinama vremena, njegovom fizičkom i matematičkom tretmanu i o fizičkoj relativnosti. Reference za ova predavanja su sljedeće tri knjige. U prevodu naslov prve glasi Einsteinova teorija relativiteta, tačno, paradoksalno i pogrešno. Ja mislim da ako nešto hoće se predlaže novo, change, jel? Kao što napisah juče gospodinu Obami, change sam po sebi ne znači dobro ili poboljšanje. Može da bude različita promjena. Ali ako se predlaže nešto novo, treba da se pokaže da donosi nešto bolje, da nešto razjašnjava. U odnosu na što? U odnosu na ono što postoji. Prema tome, prirodno je da pre nego što se izlože osnove nove teorije, se pokaže u čemu su nedostaci postojeći.
bez ikakve namere da se smanjuje značaj postojeće teorije, jednostavno u nameri da se mi suočimo i razjasnimo šta je istina, šta je stvarno i da li možemo bolje i više i dublje da razjasnimo fenomen. Zato u ovom naslovu prvo stoji tačno, ali po onome što sam ja otkrio, u toj teoriji ima paradoksa, ima suprotnosti, kontradikcija i ima grešaka. I fizičkih i matematičkih. I to hoću jasno kažem. I to, o tome ću da govorim potpuno u četvrtom predavanju. Druga knjiga je o vremenu i vremenskim poljima. Tu se uvodi pojam vremenskih polja i objašnjava se, ja o tome neću da govorim o vremenskim poljima u ovim predavanjima. Ove dve knjige su objavljene u Kanadi, prva 2006. u novembru, a druga početkom 2007. negde, ja mislim, u februaru. Treća knjiga, Vreme, polja, relativnosti, sistemi, je u stvari sinteza prve dve. Izdavači su me primorali tako, pošto je obim, kako sam ja zamislio sve u jednoj knjizi da štampam, bio suviše veliki i onda sam razdvajao u prve dve, a onda mi je bilo žao da ne bude ni sve u jednoj, pa sam pravio sintezu i napisao ovu treću knjigu, koja je objavljena u Floridi, ja, koliko se sećam, decembra je to bilo, 2006. godine. Inače, knjige sam dao u štampu jula 2006. godine i na ovoj problematici sam počeo da radim. Čim sam došao u Nacionalnu školu za inženjere u Belforu i nastavio posle njenog spajanja sa tamošnjim Politehničkim institutom Severna u novi Univerzitet tehnologije Belfort Montbeliar. Ja dugujem potpuno svoju zahvalnost i direktoru Šikui, Claude Šikui, ove Nacionalne škole za inženjere i posle direktoru i predsedniku novog univerziteta Bilabui i kasnije drugom predsedniku univerziteta Fournieru, što su mi dozvolili da posvetim vreme koje je moje radno vreme profesora univerziteta u Francuskoj i to titula je zvanično profesor des universités, što znači profesor univerziteta gde je univerziteta u množini. Ja sam radio na jednom univerzitetu, ali zvanje se dobija profesor svih francuskih univerziteta zato što je izbor na nacionalnom nivou i zato što predsednik Republike svojim dekretom imenuje, postavlja profesora univerziteta, te profesor univerziteta ima pravo da piše predsedniku Republike po pitanjima iz nastave i tako dalje. Oni su me potpuno pustili, ja sam bio slobodan da istražim šta sam hteo. Mene je ovo zainteresuo, pored rada na problemima dinamičkih sistema i sistema upravljanja, a to je bilo vrlo daleko od orijentacije, istraživačke orijentacije tog univerziteta. Tako da sam im zato veoma zahvalan. Ja sam prvu i treću knjigu posvetio jednom naučniku, jednoj divnoj ličnosti, pokojnom profesoru, doktoru Polu Marmeu. Za njegovu privrženost naučnom istraživanju i za njegovo otvoreno i jasno izlaganje svojih ideja i rezultata. Sreo sam ga prvi put na konferenciji o fizičkim tumačenjima teorije relativiteta u Londonu i bio sam iznenađen, prosto zaprepašen. On je izlagao kako koristeći Njutnovu fiziku dokazuje, recimo,
relaciju između masi i energije, poznatu formulu. A pri tome je pokazao da je došao do nekih zaključaka o vremenu do kojih sam ja došao na potpuno drugi način. I to me je privuklo, prišao sam u pauzi, odmah kupio tu njegovu knjigu koju sam predložio da poklonim fakultetu, pa čekam da mi kaže hoće ili neće. I ponovo sam ga sreo, jer je to tradicionalna konferencija, svake dve godine se održava, na sljedećoj konferenciji tamo. U stvari, kad sam došao, gledao sam, vidim jednu siluetu koja me podsjeća na njega, ali pogrbljena, iscrpljena, izmučena. A on je bio stasit, visok, snažan čovjek. Pa nisam mogao da verujem, pa posmatram. Ali neki gestovi mi ukazaše da on, pa mu priđem i pitam šta se desilo. On je bio dobio mnoge i kanadske, nacionalne i međunarodne nagrade kao naučnik i kao nastavnik. Penzionisan je kao redovni profesor, posle toga je radio na jednom institutu gde mu je direktor dao otkaz sa obrazloženjem da ruši naučne fundamente. E pa po mom mišljenju, profesor Paul Marmé je branio naučne fundamente. I zato sam mu posvetio, jako sam dirnut njegovom sudbinom, on je posle i umro, nije dugo još posle toga živeo. U drugoj i trećoj knjizi i ovde ja iskazujem svoje divljenje i duboko poštovanje jednoj ličnosti za koju mi svi u ovoj zemlji imamo vrlo tanana osjećanja, Milevi Marić, udatoj Einstein. Njena odana podrška i doprinos Einsteinovom radu na fundamentima njegove teorije relativiteta su za mene zadivljujući, a njena sudbina me duboko potresla. Ovde vidite sliku porodice Mileve Marić kada je bila dete. Ovde je njena slika kao devojke, kuće u kojoj su Albert Einstein i ona boravili dva puta u Novom Sadu, prvi put 1902. godine, i spomen ploča na toj kući o njihovom boravku. Ja sam tako srećan da sam u tebi našao biće koje je meni jednako i isto tako jako i nezavisno kao što sam ja sam, pisao je Albert Einstein Milevi Marić 3. oktobra 1900. godine. Kako ću biti srećan i ponosan kada nas dvoje zajedno iznesemo naš rad na relativnom kretanju do pobedonosnog zaključka. Opet piše Albert Einstein Milevi Marić 27. marta 1901. godine. Kada budeš, moja draga, mi bismo rekli možda ženica ili mala žena, mi ćemo oduševljeno naučno da radimo zajedno, tako da ne postanemo stare prznice, Jean Grizzly, jel? Zar ne? Piše opet Albert Einstein, Milevi Marić, 28. decembra 1901. godine. Njihov dobar prijatelj, porodični, Peter Michel Moore, koji ih je poznao u to vreme, je napisao da je ona bila sa njim u Bernu, pomažući mu kad je bio opterećen relativnošću, odnosno radom na teoriji relativiteta, pod kerozinskom lampom. Jedan fizičar, u to vreme mlad, Dioffe, se našao u redakciji čuvenog časopisa Annalen der Physik, kada su stigli radovi koji su promenili ne samo fundamente u fizici,
nego su uticali uopšte na ljudsku misao. Jedan od tih radova je bio teoriji, u stvari u sebi se držao osnove nove teorije relativiteta i Joffe piše da je njihov rad, autor, nepoznati dotle činovnik u patentnom birou u Bernu, Einstein Mariti. I dalje Joffe objašnjava da je Mariti porodično ime njegove supruge koje se po švajcarskom običaju pridružuje muževljevom. Na to je odgovorio Walker kasnije i on kaže da Mariti je samo mađarizovano pisanje srpskog imena Marić i da je Joffe video original potpisan od strane Mileve, Marić znao bi da je to srpsko ime Marić, a ne Mariti. I ono što je ovdje važno, to je da nigde drugde, kako Walker kaže u Einsteinovim biografijama, a i u radovima, Mariti nije pridruženo prezimenu Einstein. Samo na tom prvom radu. Teme ovih osam predavanja su sljedeće. Ovog današnje, kao što sam rekao, o osobinama, tretmanu i fizičkoj relativnosti vremena. U sljedećem o vezi između vremena, kretanja i časovnika, na što nas prinuđuje Einsteinova teorija i razmatranje Einsteinovskih primjera koji su korišćeni, koji se koriste za objašnjavanje Einsteinove teorije relativnosti vremena. Treće predavanje se odnosi na neke osobine fizičkih veličina uopšte koje nas dovode do novih fizičkih načela i kada se poveže sa, koje se povežu sa osobinama vremena, onda slijedi jedno rezultujuće novo fizičko načelo, a ta načela su važna za modelovanje fizičkih sistema i za upravljanje sistema u smislu kome priroda upravlja sisteme. U tom trećem delu će da se prikažu osnove transformacija koordinata koja se koriste u ovoj oblasti. Osnove matematičke teorije, Einsteinove teorije relativiteta su takozvane Lorentzove transformacije koje u stvari nisu Lorentzove, to je napisao sam Lorentz. On je uzeo Voigtove transformacije u posebnom obliku. A ne znajući za to, Henri Poincaré, ne znajući da je to Voigt uradio, napisao da su to Lorentzove transformacije i tako smo svi prihvatili da ih zovemo Lorentzove, ali Lorentz je pošten bio i odmah bio napisao i tako se zna da je on uzeo od Voigta te transformacije. U tom četvrtom predavanju se izlažu fizički i matematički paradoksi, greške, suprotnosti Einsteinove teorije relativiteta. Peto predavanje daje osnove nove delimično saglasne, ali dosledne matematičke teorije relativiteta za kolineran slučaj. Kolineran slučaj znači da se dozvoljava da su sva kretanja međusobno paralelna, uključujući i kretanja koordinatnih sistema. Znači, sva su kolinarna. Šesto daje osnove nove, potpuno saglasne i dosledne matematičke teorije relativiteta, također za kolineran slučaj. U sedmom predavanju se oslobađamo tog uslova kolinarnosti
i daju se osnove nove delimično saglasne, ali dosledne matematičke teorije relativiteta za opšti slučaj. A u prvom delu osmog predavanja se to daje za potpuno saglasnu i doslednu matematičku teoriju relativiteta, a u drugom delu tog predavanja se izlaže opšti zaključak. Vreme, po onome što sam ja uspeo za tih 12-13 godina proučavanja da saznam, jeste tema koja okupira ljudsku misao od pamtiveka i o kojoj se, kako neki napisaše, možda najviše pisalo u svetskoj literaturi. Možda tema koja je najviše obrađivana. Tako da, ja lično smatram da jednostavno ljudski vek nije toliko dug da neko može da pročita sve što je napisano o vremenu. Ja sam koristio literaturu, skupljao, za koju sam ocenjivao da je najviše citirana. Kada nekome kažete vreme, prvo pitanje koje se postavlja jeste šta je vreme? I odmah ljudi odgovore na to, niko nikad nije objasnio i ne može da se objasni šta je vreme. U vezi s tim, da bi to objasnio, Albert Einstein kaže, kao što vidite ovde, sasvim je sve jedno koji ćemo proces da izaberemo da definišemo vreme. Ali treba povoljno i pogodno u prednosti da izaberemo proces o kome nešto sigurno znamo. I po njegovom mišljenju to je prostiranje svetlosti na osnovu radova Maxwella i Lorenza, a Maxwellovi radovi nisu zasnovani na Einsteinovoj teoriji, nego na Newtonovoj. E sada, ako govorimo o prostiranju svetlosti, osnovna karakteristika toga je brzina svetlosti. Mi znamo šta je brzina. To je promena u toku vremena. Brzina svetlosti je pređeni put u toku nekog vremenskog intervala, odnosno trenutna brzina svetlosti je infinitizimalna promena puta koje je prešla svetlost u toku infinitizimalnog vremenskog intervala. A sada u vakumu je konstantna, tako da je sve jedno koliki je vremenski interval. Znači, mi po Einsteinu treba da koristimo fenomen brzine svetlosti, pri čemu znamo da je brzina izvedena veličina u zavisnosti od vremena i da pomoću nje objasnimo vreme. Sad vi zaključite šta to znači. Kada se govori o brzini svetlosti, postavlja se pitanje je li ona invariantna. To znači, vidite, čujete ovaj sada ovde šeta, mi sedimo, svetlosni znak se kreće istom brzinom u odnosu na vas koji sedite i u odnosu na njega koji šeta, u odnosu na raketu koja leti, recimo, u vasion. Istom brzinom u odnosu na svakog od njih. To znači invariantna. Po Isaacu Newtonu, ili kako ga mi zovemo Isaac Newton, brzina svetlosti nije invariantna. A po Albertu Einsteinu jeste. I onda se postavlja pitanje šta je tačno, ako imamo slobodu da razmišljamo. Zato sam ja zahvalan ovom fakultetu što je dozvolio da iznesem ta razmišljanja i zaključke i rezultate do kojih sam došao. Sir, drugim rečima engleski i britanski lord, koji je dobio titulu za svoje doprinos nauci, Isaac Newton ili, kako kažemo, Isaac Newton, u svom fundamentalnom delu Matematički principi prirodne filozofije, koje je objavio 1687.
A odmah, u roku možda manje od 10 godina, francuski kralj je finansirao i bilo objavljeno to njegovo delo prevedeno sa latinskog na francuski jezik. I ja sam koristio ovo izdanje iz 52. na engleskom jeziku. I u tom izdanju, na strani 8, Newton je napisao Scholium 1. I šta je napisao Isaac Newton? U jednoj jedinoj rečenici. Pazite dobro, ceo pasus je jedna rečenica. On objašnjava apsolutno vreme koje još naziva istinito ili matematičko vreme. I za koje kaže da ono ima svoju sopstvenu prirodu, da teče jednako bez ikakvog uticaja s polja. I po drugim imenom, po Newtonu se naziva trajanje. Tu nije tačka zapeta, nego dve tačke. I on nastavlja rečenicu. Ja vam molim da ovo pamtite kroz celu ovu seriju predavanja. Znači, u drugoj rečenici Newton kaže relativno, očevidno ili očigledno, i opšte ili zajedničko vreme. Znači, u drugom delu on govori o relativnom vremenu. Je jedna osetljiva i spoljna mera trajanja posredstvom kretanja koja se uopšte koristi umesto stvarnog vremena kao što su sat, dan, mesec, godina. Verbalno, formalno, verbalno, Newton govori o dva vremena. O apsolutnom vremenu i o relativnom vremenu. Ali suštinski, on govori o vremenu i govori o njegovim jedinicama. Jer sat, dan, mesec, godina, sekunda, milisekunda, minut, to su jedinice kojima se meri vrednost vremena. Mi merimo vrednost temperature u raznim skalama, kao i vrednost vremena. Ali jedno je temperatura, drugo je njena vrednost, treće je šta koristimo, koje jedinice i skale za merenje vrednosti. Newton je to jasno razlikovao. I u istoj rečenici je rekao šta on smatra apsolutnom prirodom vremena, a šta smatra relativnom prirodom vremena. Nemojte, ja se ne hvatam za to što je rekao apsolutno vreme, relativno vreme, da mislim da je Newton govorio o dva različita vremena. To je formalno, verbalno tako, ali suštinski je govorio o vremenu i o tome kako se meri njegova vrednost, kojim jedinicama. Albert Einstein kaže u svojim delima, ja ću samo da navedem dva citata, da se pod vremenom podrazumeva očitavanje, drugim rečima pokazivanje, ono što pokazuju kazaljke na satu. Vreme je ono što vi vidite na svom satu. Po Einsteinu to je vreme. Ovde na ovom mestu on govori i o vrednosti vremena, kao što vidite, time value. I evo, u drugoj knjizi isto to kaže. Vreme se definiše kao skup pokazivanja časovnika. To je vreme. Temperatura je ono što pokaže termometar. Koja je to fizika koja to prihvata? Ako fizičari prihvataju, mi inženjeri ne možemo prihvatiti to. Mi tačno znamo šta je veličina, fizička veličina, šta je njena vrednost, kako se meri, koje se jedinice koriste i da je vrlo važno kada vršimo proračun, a mi inženjeri moramo vršiti proračun, je nešto da konstruišemo na kraju. Napravimo. Mi moramo napravimo. Inženjer mora da napravi. Mi moramo tačno da znamo u kojim jedinicama se meri vrednost svake veličine.
I to mora da se radi dosledno. Kad izaberemo da merimo vrednost brzine u kilometrima u sekundi, onda za sve brzine u proračunu ćemo da koristimo kilometar po sekundi. To znači biti dosledan. U vezi sa Newtonovom teorijom, sve ja to možda sad suviše sporo izlažem, ali ja ću da ubrzam posle. Albert Einstein je kritikovao Newtona. On je smatrao da Galilej Newtonovska fizika je prerelativistička. I on je nemilosrdno kritikovao Newtona za pojam apsolutnog vremena. A nigde, ja sam pregledao sve, nije napisao da je Newton u istoj rečenici objasnio i relativni smisao vremena. 2,5 veka pre njega. Kada sam prisutne na toj konferenciji u Londonu pitao kako je to moguće, svi su čutali. A posle u pauzi šta su mi rekli, ja mogu vama u pauzi da kažem. I Einstein kaže da pretpostavka koja je usvojena u prerelativističkoj fizici o apsolutnom karakteru vremena, odnosno o nezavisnosti vremena od izbora inercijalnog sistema, uopšte ne proističe iz njegove definicije. Drugim rečima, po njegovoj definiciji, po njegovom shvatanju vremena, vreme zavisi od izbora inercijalnog koordinatnog sistema. Od prostornog inercijalnog koordinatnog sistema, od izbora prostornih koordinata i od prostora. To je Einsteinovo shvatanje vremena i njegova zavisnost. Reče mi jedan profesor matematike, kad sam rekao da ću održim predavanje ovdje na matematičkom fakultetu, kaže, niko nije definisao vreme. To je nemoguće. Sad, mogu da se daju razne definicije, da li definicija ima smisla ili nema, da li je opravdana ili nije, to treba da se razmotri. Na osnovu svega što sam saznao i proučavao, došao sam do toga da se vreme definiše kako sledi. Vreme je nezavisna skalarna veličina čija vrednost određuje kada, čije vrednosti određuju od kada do kada, čija razlika vrednosti određuje koliko dugo je neko ili nešto postojalo ili nije postojalo, postoji ili ne postoji, postojaće ili neće postojati, čije vrednosti određuju da li je neki događaj nastupio dok se neki drugi događaj nije desio ili je nastupio pošto se neki drugi događaj desio ili je nastupio onda kada se neki drugi događaj desio, to jest njegove vrednosti, vrednosti vremena određuju redosled događanja. I vrednosti vremena protiču u jednosmernom, u jedinstvenom, jednom jedinom smeru. Ali vremenskom, u vremenskom smislu smeru, ne u prostornom, uvek i svuda jednako, ravnomerno i nezavisno od vas, od predsjednika Republike, od Alberta Einsteina, od bilo koga i bilo čega. Naša tema je vreme. Da li to vreme ovako objašnjeno postoji? Odgovor je pozitivan. A na osnovu čega? Otkud znamo? Pa od pamtiveka se to zna. To pokazuje fizička stvarnost. Vrednost vremena se meri od pamtiveka. Njegova vrednost je merljiva. Ne direktno, indirektno, ali je merljiva. I meri se. I drugo, brzina. Postojanje brzine dokazuje vreme.
jer je brzina promjena u toku vremena. Ako vreme ne postoji, i to sa ovako kako je definisano, onda brzina ne bi postojala i ne bi taj pojam brzine imao smisla. Ovo što mi kažemo vreme, u našem jeziku jedna reč često puta ima više značenja. Tako i reč vreme. Mi govorimo sad u toku ovih predavanja u vremenu u smislu te fizičke veličine, a ne u smislu klimatskog atmosferskog vremena. I u francuskom le temps označava i jedno i drugo. Međutim, u engleskom jeziku postoji time za vreme o kome govorimo i weather za klimatsko meteorološko vreme i oni su tu vrlo jasni. U engleskoj glavi kad kažete time je jedno, a weather drugo, a u našim glavama to nije jasno kad kažemo vreme o čemu govorimo. Koje su osobine vremena i koje su njegove karakteristike? Ja ću sada izložim do onoga do čega sam došao do saznanja. Na neki način sam nastojao da izvršim sintezu onoga što su ljudi govorili. Jer mišljenja o vremenu su različite. O postojanju vremena se kreću od tvrđenja da vreme ne postoji. Da je vreme samo jedan formalno uveden matematički parametar. Da je to veličina, ali nije fizička veličina. I da je to fizička veličina. Znači, teme ovog predavanja današnjeg su fizičke osobine i karakterisanje vremena, fizički tretman vremena, matematički tretman vremena i fizički smisao relativnosti vremena. Vreme, odnosno vremenska veličina, označena sa T ili tau, je fizička veličina takva da njegna, odnosno njegova vrednost podjednako obuhvata i prožima svakoga i sve svuda. Njegova ili njena vrednost se menjala, menja se i menjaće se postepeno, stalno, monotono, neprekidno, podjednako u svim pravcima i njihovim smerovima i nezavisno od svakoga i svega. Vrednost vremena, koja se označava isto kao i samo vreme sa te ili tau, se naziva moment ili trenutak. To je trenutna, odnosno momentalna i elementarna vrednost vremena. Ona može da se dogodi isključivo jedan put. I tada je ista svuda za svakoga i za sve. I tada ona prožima svakoga i sve i nalazi se u svakome i u svemu. U bićima, u energiji, u materiji, u prostoru. I ista je za sve druge veličine, za sve događaje, za sva kretanja i za sve procese. Može da se pridruži, što mi i činimo, tačno i isključivo jedan realan broj svakom trenutku i obratno. Brojčana vrednost trenutka T je označena sa num T, numerical T. I ona je realan broj. Skup svih momenata je u obostrano jednoznačnoj korespondenciji sa skupom realnih brojeva. Pravilo korespondencije određuje koji je trenutak usvojen za nulti trenutak, koja je skala usvojena za vremensku skalu i koja je jedinica za vremensku jedinicu. Totalni nulti trenutak, koji se još naziva i apsolutni nulti moment ili trenutak, označen sa T indeks zero total, nije postojao, ne postoji i neće se dogoditi. Bilo koji moment može da se usvoji za relativni nulti trenutak T0.